meni izdešavao. Pa brate, evo ti, ja imam svoj tugu i bol koji nosim tu. Ali brate, isprdam se i vodim radio i ovo i ono. Malo, brate, mogu da dođeš kovalati, znam. Ajde, ajde, ja ću kažem. Irma posle kad mi uleće. Uleće mi posle. Ne sme kad su njih dvojica. Brate, njih dvojica su gosti, dođe ta. Ne smije. Nego mi dolaziš posle sama i remitiš mi, brate, program. Da, i priklapa se. Sad je došla i čao. Brate, znaš kada će da dođe? Nepoštovanje emisije, nepoštovanje voditelja, to tamo, po čovaka. Ali šta je, izvini. Izvini. A šta ja da kažem kad za stolom Milanu dođu ljudi, pa razumeš, Milan im 5000 puta kaže. Ok, što su kažnjeni to, ali čovjek vodi emisiju. Radi emisije. Ne jebu ovi novi ljudi, ne jebu, ne jebu, ne jebu. To je ono što sam ja rekao. Viš kako, brate, s tobom može se pričat sa Rešićkom, Marko, Miki, bez obzira rasprave što su. Znači, raspravljaju se Miki i Sandra, ali... Znači, konkretne stvari, konkretno izgovaraju se. Ljudi žele da čuju koga boli kurac, ogrbana sisa, znači, dusi me ono, koga boli kurac, bre. Nepotrebne detalje. Da, bre. Znači, sedela sam za stolom i on je došao i tad me je udario. Ne, duže. Ja sam rekao konkretno, šta je konkretno problem?